plaja, Víctor. Idemo u sobu, dosta je bilo uživanja. Evo ovdje nam je restoran za klopu. Kako je sve lepo. Mini aqua park. Evo ga još jedan bazenčić. Svuda sveće. Šankić. Šta? Vraćam se verovatno skuvo u onoj čini. I evo ga, naš ulaz. Yes, stigo smo. Naravno, sve u zelenilu, usred pustinje. Evo ga listić. Ste pozvali? Ne mogu da idu peške. Pa kad mi se svi da idemo? Čekaj, čekaj da uđemo. To se zatvori. Sad može ću. Sisti. Dojku. Uf. Sam prijatno. Da. Dobro, odavde je još jedan fantastičan pogled. Sad idemo u sobu. E, ovdje se svašta nešto gradi. Palite svetla. Neko je skino ono da ne uznemiravamo. Jeli? Ovdje ne važi to onda. Izgleda.